vam takav način razgovora ne dozvoljavam. Polako, Dragiša. Rekao sam. Polako. Kad nemaš argumente, odgovaraš pesticom u stojka. Molim. Podnosim neopozivu ostavku na članstvo redakcije, na članstvo u glavnoj partijskoj upravi, na sve. Odlazim u Niš i neću više s vama da imam nikakve veze. Nikakve. Ama, Dragiša, ti stalno pretiš ostavkom. Nisi još ni primio dužnost, a već si u džepu spremio ostavku na nju. Stalno tražiš da ti se ponovo izglasava poverenje. Ajde, ćuti ti, žuto kljunče, pa ništa, bre, pod milim Bogom ovde ne radite. A meni ste našli da solite pamet. Ma tebi niko ne soli pamet, ali nemaš pravo da nas vređaš ovde. Kad si poslednji put napisao članak za Radničke novine? Ne možeš ni da se setiš. Dođeš tu, održiš govor onako s visoka, pa onda pravo u Narodnu skupštinu da se preganjaš s ministrima. Pa ja sam poslanik. Poslanik? Poslanik vaše partije. I moja je dužnost da budem u Narodnoj skupštini. Ali nije tvoja dužnost, ani pravo da nas nazivaš lenjštinama. I još koje kako. Ajde, ćuti. Mi svi ovde radimo za džabe, a ti primaš poslaničku platu. Skupština radi 3 meseca godišnje, a gospodin Lapčević prima platu cele godine. Pa ti nisi normalan, pa sam ja izmislio takav zakon. Nekoliko meseci godišnje si na putu. Primaš dnevnicu od 15 dinara. Onoliko koliko treba radniku da radi 5 dana. Pa za koga ja putujem? Ja putujem za dobro ovog pokreta. Ja širim ideje ovog pokreta. Da, druže moj, ja! Uostalom, rezultat mojih putovanja je očigledan. Pokret se obasovljeba, što se ja vama pravdam. Istovremeno se osipa. Pa misliš ti da svet ne zna da su rukovodstvo od ovog pokreta došlo do rasula? Pa mene ste našli da okrivljete! Svi vuku na svoju stranu! Mene ste našli da okrivljete! Nećeš ga, majci! Vi ste ovde poslali Krišu Kacanovića do Kragujevac i da se tamo priprema lepo za narodnog poslanika! A to te boli! To je tako, bojiš se da ne izgubiš na izborima! A, rekao sam, odlazim u Niš! Mislite da ja ne znam kako vi meni iza leđa pričate? Da ja nisam bio dovoljno energičan u sukobu sa Novovremcima, da sam u duši još uvek radikal, to vi svi pričate. Ma niko to tebi ne priča iz leđa, to ti je otvoreno zamereno i to ovde. I šta pričaš tu? E pa lepo, gospoda, više nećete imati posla sa mojom radikalnom dušom. U redu. Eto vam Triše Kaclerovića, neka on u Kragujevcu priprema kandidaturu za poslanika. Neka vam se Dimitrije Tucović priprema u Berlinu za doktorat i Juri Švapske frajere, a ja ću si prodavam knjigi u Niš i gotovo. Kako te nije sramota, Dragiša? Kako te nije sramota da zameraš Tuci? Bio si prisutan ovde kada smo svi zajedno odlučili da on ide. A ko bi njega zaustavio? Kad nešto naumi. Ko? Nije doktorat pravi razlog zbog koga on odlazi. Vi ste njegov pravi razlog. Vi! Drugovi, samo zbog ovog ja bih njega izbacio iz stranke. Ti da mi isključiš iz partije. Pa ko si bre ti? Pa šta si bre ti? Ne ja, nego mi! Drugovi, predlažem da druga Dragišu Lapčevića izbacimo iz partije pre nego što otišu u Niš. Smiri se. Prvi glasam. Luka, polako. Prvi glasam. Ama ne smete li mene da izbacite iz partije? Uz mene je masa. Ako vam ja odem iz pokreta, pa ko će onda ostati uz vas? Ako ovako nastavite, dajem ostavku na mesto glavnog urednika. Ne mogu da radim kad ovako jedan drugom oči vadimo. Uostalom, bolestan sam, idem da se lečim. Pa zdrav si ti, Dušane, zdrav. Nikad zdravi nisi bio. Bolestan sam! Primite i moju ostavku na položaj sekretara Socijaldemokratske partije. Dobro, znači, gospodo, opšti rastur. Epa. U zdravlje, gospoda. George Sand piše: Nijedno ljudsko biće ne može zapovedati ljubav
I niko nije kriv ako je osjeća ili ako je nema. Što ženu unižava jeste laž. Što čini brakolomstvo nije čas koji ona pruži ljubavniku, već noć koju posle toga provede sa svojim mužem. Podvukla Zofka Kvedra. Mm-hmm. Međutim, ova ravnopravnost imaće jedan izuzetak. Politiku. Žena po svojoj prirodi nije političko biće. Ma gdje si to našao? Dođi da vidim. Evo ovdje. Nije istina. Jesi, to si ti podvukla. Pogledaj. Ma, to si sad izmislio. Nisam izmislio. Sram te i stid bilo. Nisam izmislio, ja to tako zapovedam. Zar ja da iz Zagreba dođem ovamo u Berlin, da padnem u ropstvo jednog užičkog vezira? Gospodine Tucoviću. Profesore Cvić. Otkud je u Berlinu? Eto, držim predavanje na univerzitetu. Pričam Nemcima o Balkanu, a vi? Spremam doktorat. Ovdje sam već 2 mjeseca. Na univerzitetu slušam političku ekonomiju. Učim nemački da govorim i pišem, ponavljam francuski, bubam engleski kao lud. A baš sad čitam literaturu o nacionalnom pitanju. Po završetku doktorata idem u Ameriku. A ja sam, znate, znajući vaš stav prema ratu, već pomislio da ste možda došli u Nemačku. Ne, pa nisam dezertirao. Što je najsmješnije, čak su mi prikačili 2 poručnička čvarka. Imali bi toliko da govorimo. Hoćete da krenete sa mnom? Imam jedno veliko iznenađenje za vas. Gde? Vidjet ćete. Hajde. E, profesor. Dozvolite. A šta vas to toliko zanima u toj Americi? Znate, tamo je najrazvijenija radnička klasa. I tamo može najviše da se učini za našu internacionalističku stvar. Možda. Ali vi ste potrebni Srbiji. Nadam se da niste dugo čekali. A ne, tek što smo stigli. Ovo je moj prijatelj Jovan Cvić. Cvić? Po imenu rekao bih da ste i mi Srbi. Da, profesor univerziteta i jedan od naših najpoznatijih naučnika. Toliko je poznat da ga već svi znaju na strani. Ovo je Roza Luksemburg. Lav Davidović Bronštajn Trotski. Ovo je tako prijatno iznenađenje. Bilja. Izvolite, sedite. Hvala. Ja bih predložio da ostavimo to, gospođo, gospodine. Naravno, dragi prijatelji, ako vam je po volji. Svakako. Ja sam toliko pitao i slušao vama. Zbilja nisam ni pomislio da će vas sresti. Dobro. I meni je drago što sam se upoznao sa vam. Vi ste ovdje u egzilu. Da. Posle propasti revolucije u Rusiji, lutam Evropom. Da, to znam. Već sam prilično dugo ovdje, samo naravno. To ne treba da se objavljuje. Rastopčin je ironično govorio da je sirotinja u Francuskoj podigla revoluciju da bi se izjednačila sa aristokratijom. A kod nas, kaže, je aristokratija podigla revoluciju u interesu sirotinje. To je taj takozvani Rastopčinov paradoks. Zapravo, kod nas ni dekabristički pokret nije imao svoju jasnu klasnu karakteristiku. Jeste, on je samo pokušao da zameni klase koje još nisu sazrele. Da,
Da, da, da. Vidite li, najprije je aristokratska inteligencija zamenjivala mase, onda je intelektualac narodnjak zamenjivao seljaštvo, da bi najzad intelektualac marksist zamenjivao proletarijat. Da, da, trebalo je da prođe dve decenije. Dve decenije. Pa da živo seljaštvo pokaže svoj pravi lik i na taj način omogući da se zada smrtni udarac tom flertu inteligencije sa pseudoseljaštvom. Prema meni, vidite li, u čemu je stvar? Nosilac ideje, inteligencija, nije bila povezana u našoj zemlji sa klasom koje je trebalo služiti, već samo sa idejom te klase. To je u ostalom bio slučaj i sa prvim kružocima marksističke inteligencije. Da? Jeste, jeste. Duh je tek postepeno postajao telo. Da? Da, da. I posle prošlogodišnjih političkih događaja u Rusiji koji su potresli svetsku istoriju, postalo je jasno da ideje nisu samo bestelesne vile koje silaze sa ideoloških nebesa. Postalo je jasno da je epoha u kojoj je inteligencija zamjenjivala druge klase prošle. Ukratko, inteligencija je istorijski iscrpla svoje snage. I više nema povratka, više nema apostolovanja inteligencije. Ne, ne, ne. Njena buduća uloga u istoriji može biti samo uslužna, jeste, drugostepena. Da. Istorija se ne ponavlja. Originalno tumačenje. Zašto možda nisam stigao da razmišljam koje klasi služim, ali verujem da sve ono što radim, da služi narodu. Pa što nam se onda ne pridružite? Vi biste ga primili, zar ne? Nekoliko puta sam ga zvao, ali neće pa neće. Ja sam nekako i suviše na svoju ruku. Mene samo nauka interesuje. Da imam dva života, čini mi se da ne bi bilo dovoljno. Ja se izvinjavam, bojim se da ću zakasniti na predavanje. Hvala vam i doviđenja. Doviđenja, Drago. Hvala ti na ovom divnom poznanstvu. Prijemno. Doviđenja, profesore. Divan čovjek. Da, da, da nam je više takvih. Da, u Srbiji čujem, nije sve u redu sa vašim pokretom. Nesloga je sve veće. Rasulo. Mm-hmm. Upravo sam to i čuo. Ovih dana sam dobio pismo od mog saborca, Dragiše Lapčevića. Pročitaj. On piše da stvari više ne idu kako treba. Evo, ovo nije važno. Da, rađaju se nove i nove nesuglasice, a stare se ne uklanjaju. Lice i grupe koje bi trebali da imaju manje utjecaja na pokret dobijaju ga sve više. S partijskom organizacijom gotovo se veza potpuno izgubila i naravno kaže da je postao nepodnošljiv. I više ne misli ostati u partijskoj upravi. On dalje piše da odlazi u Niš, otvara novu knjižaru, da Dušan Popović neće više ostati u redakciji, Kobajagi zbog bolesti, i kaže, naš se pokret nalazi u jednoj moralnoj krizi. Zaključuje, s očajanjem konstatujem kako nastupa jedna užasna oseka oduševljenja. I zar samo to pismo vama nije dovoljno da iz ovih stopa krenete u Srbiju? Pa da je 1905. u carskoj Rusiji izbila revolucija, vi ste pružili podršku svesrdnu i hvala vam na tome, ali sada je vreme da pružite u svojoj zemlji podršku našoj stvari. Socijaldemokratski pokret u Austriji i Nemačkoj sve više tone u nacionalističke vode i vi sa te strane ne možete dobiti nikakvu podršku, sem od nas pojedinaca, a mi smo u manjini bar za sada. Ja mislim da se vi apsolutno morate osloniti na sobstvene snage. I želim vam srećan put, druže Ducoviću. Dobro.
Dragica? Dragica će da hoćeš da hoće. Oslabio si. Radim. Zvali ste me da se vratim i ja sam tu. Znam da su se neke priče ispredele oko mog odlaska u Berlin da doktoriram. Ali na sve te spletke uopšte neću da obraćam pažnju. Šta je sa Dragišom Lapčevićem? Jeste li ga zvali? Zvali smo ga, ali Dragiša odbija da dođe. Drugovi, ja sam na današnji sastanak doveo našeg mladog druga iz Valjeva, Pavla Pavlovića. Kao što znate, ja sam ga odavde dovukao jer imam vere u njega. Mislim da od njega može da se isteše dobar borac za našu stvar. Od danas on će biti prisutan svim našim sastancima kao posmatrač. Ja sam iz radničkih novina, iz privatnih pisama slutio da ovdje ne ide kako treba. Ali nisam znao da je to bolesno stanje prešlo u trulež koje preti da upropasti naš pokret. To sam shvatio za ova dva dana od kako sam se vratio. Jedino složni i jedinstveni možemo spasiti naš pokret od propasti. Hoćete li to da učinimo? Hoćemo. Ne, Dimitrije. Ja se ne vraćam. Pa ženo, umiri tu dečurliju. Teraj ih na poljanče. Slušaj, oni su mene u tolikoj meri izvređali. I ja ih toliko prezirem. Da se najbolje osjećam onda kad ih uopšte ne susrećam. Više se ja nigde i ničega neću prihvatiti. Dragiša, molim te da me razumeš. Nisam došao u Niš po nekakvom zadatku partijske uprave, već onako kao prijatelj, a tek potom kao čovjek sa istog posla. Čak i ti, znam. Pričali su mi da si govorio da je moj dolazak u Niš samo bežanje iz borbe. Čak i ti. A ja, Dimitrije, preko uvrede ne prelazim. Jeste, rekao sam. Ali vjeruj mi, to je bilo bez zlobe. Možeš se pravdati koliko hoćeš, ali narod je to shvatio kao tvoje povlačenje. Ukoliko je moja izjava potencirala tvoje povlačenje, onda priznajem da je bila neslavna, brzopleta. Voleo bih da je nikada nisam rekao. Ma znam, ja preko toga ne mogu da pređem. Oni su me toliko za srce ujeli. Čak i kad bih hteo, ja ne bih mogao s njima više. A u ostalom, koga nema, bez njega se može, zar nije tako? Bome nije, ima izuzetaka od pravila. U partijskoj upravi mogla bi da ti se nađe zamena, ali kao parlamentarca ni izdaleka nemamo čoveka tvog formata. Ti znaš da ja govorim istinu. I da nisam čovjek koji deli tek tako komplimente. Da, znam. Ako hoćeš, možeš sa mnom popodne u 2 za Beograd. Ili pak večeras, mislim da imaš jedan voz u 9. Slušaj. I kad bih hteo da se vratim, ja nemam vremena, čoveče, za te silne konferencije, za te silne sastanke, nemam vremena. Ti i mnogi drugi treba da se manete svi u konferencije. To je samo gubljenje vremena. Naravno, ukoliko niste apsolutno potrebni. Sitni poslovi te samo odvlače od krupnih zadataka. Ja sam ti našao stan u Beogradu, nije veliki, ali mislim da se komšiluk neće ljutiti... Ajde, samo te pred gostom da se svađate, beži napred, beži napred! Mislim da se komšiluk neće ljutiti zbog lame tvoje dece. Živjeli. Duško, dete muško. Čekaj da ti namestim kragnicu. Tako. Gotovo, ajde. Može jedno, domaća. Nemoj hvalati. Domaća? Ne. Ja moram i da krenem. Imam sastanak u redakciji. Sačekaj, idem i ja u školu. E, moj dile, kad sam postao udovac, ne znam kako bih da ne beši gospice dobro sve. Ovim mojim sirotanima naša se ko što niko nije. Polako be češlji. Zašto došlo, ne voliš, ha? Nije, nego kad bo češeš ti ćeš da odiš. Volim te. Hoće. Ovi moji luduju za njom. Isto kao i oni njeni đaci tamo u školi. Ome sa decom. A deca osjećaju ko ih voli. Ja, Dile, ne razumijem šta ti čekaš. Bolju nećeš načiniti, bolje ima.
Tima, molim te. Ne zamerite od srca. Ne znam šta bih dao da mogu da vam zaigram na svadbi. Timo, ne dozvoljavam da se bilo ko meša u moj život. Razumeš, ni ti, ni bilo ko drugi, razumeš? A izvinite, nisam ništa loša mislio. Ne lomi tu igračku. Džaba si se mučio. Nisu za njih fine igračke iz Berlina. Pusti, Timo, dete. Dosta će morati da vodi računa kad poraste. Hvala vam što ste bili. Pozdravim. I izvolite u svako dobu. Dobro. Umalo da zaboravim. Molim te, prepiši mi ovo. Naš krabao sam na brzinu na slagače, ne vjerujem da bi mogli da ga dešifraju. O potrebi razvijanja kritičkog duha u partiji. Imaš li ti još nešto za mene? Mislim, za prepisivanje. Nemam za danas ništa drugo. Pa molim te, požuri, hitno mi. Hitno, hitno. Mm-hmm. A ja? Šta ti? Ja, pitam te, ja. Šta ću ja? I dokle? Da nije mog lepog, čitkog, prepisivačkog rukopisa, ja bih odavno prestala da budem zanimljiva i za tebe i za partiju, zar nije tako? Reci, hajde. Po čemu ti to pričaš? Znaš, ponekad mi se čini da si ti drvo, koje ili ništa ne osjeća, ili što je još gore, stidi se da izrazi svoja osjećanja. Dosta je meni tog partijskog života. Veruj mi, ja se u sebi, u srcu svom osjećam mnogo bolje kad sam tako sama negde, u nekom vrtu ili na nekom proplanku prepunom cveća, nego na partijskim kongresima. Misli ti da sam ja luda, misli neka. Ali ću ti reći da mene mnogo više veseli tako neka igra veverica nego partijski zadaci. Znaš, onda, ranije, ja sam bila tako jedna devojčica. A sada sam žena, Dimitrije. Žena. Ja hoću da imam svoj dom, hoću da imam svoje dete. A ti vidiš, ti nikako nećeš da pristaneš na to da ja više nisam devojčica sa željama devojčice. I eto tako, pokušavam stalno da se naviknem da u mom životu postoji samo jedna stvar, a to je škola, kuća, kuća, škola, đaci. A ti i ja, pa, sve što nam je ostalo, to je socijalizam i tako neke stare uspomene. Zašto ti to meni prebacuješ? Ja tebi nikad ništa nisam obećao. Znaš, ja mislim da ja u stvari nikada nisam živjela neki svoj pravi život. Kod mame i tate bila sam njihova mezimica, za drugove uvek drugarica, na ulici gospođica, u školi profesorka, a nikada, nikada nikome nisam bila ja Dobrosava. Dimitrije, mi smo proveli godine u diskusijama, godine. A ni jedan jedini mjesec pravog, istinskog života. Ni jedan jedini mjesec. I eto tako meni je od svega toga nekako sve prazno. Osjećam kao neki gluvi šum. Kako? Zašto? Ne znam. Dimitrije, ja stvarno više ništa ne shvatam. Ništa. Isto otišli.
pošao da vodu Dinka. Neka ne, pardon. Topči da ide voz, tera robu za fabriku. Dok je štrajka, nema robe. Ne puštamo štrajbehera, ne puštamo ni voz. Da ti kule ženi decu! Što smo objavili štrajk ako sad treba da odustanemo? Štrajk treba odmah prekinuti. Ja sam im juče na zboru isto to rekao. Pa zar sada popustimo? Posle 17 dana borbe. Da sa lošeg odemo na gore, jel to? Vi znate, drugovi, da smo mi sa vama od prvog dana štrajka. I da vas i naša partija, i naše novine, i naš sindikat podržavaju vašim opravdanim zahtevima. Pa šta sad, majku mu? Okrenu ste čurak naopako. Štrajk ima smisla samo onda ako ima neki izgled na uspeh. Mislim da ste ovaj štrajk krenuli pre vremena. Pri kraju kampanje šećerne repe. Nemačka kompanija neće da propadne ako preostali deo repe ne bude obrađen. U ovom trenutku mislim da su vaši izgledi nikakvi. Vratite se kućama, a naš radnički savez izborit će se za vaša prava. Nismo napustili posao iz besa, niti tražimo više. Već samo da se poštuje potpisana tarifa. Nećemo popustiti. A Strajbreher i neće u fabriku, makar se mi potukli sa žandarima. Pa policija to i čeka. Ne smemo dozvoliti krvoproliće. Vama to jasno? Do sad nam ništa nisu mogli. Pa neće moći ni nadalje. Da se obustavi štrajk. Jeste, zato izglasali smo u skupštinu. E, moj. Da ne dolazim iz skupštine, možda bi dalje bio za štrajk. Na zahtev ministra unutrašnjih dela Stojana Protića održana je zatvorena sednica ministarskog saveta. Do skupštine je procurela odluka saveta. Naređeno je policiji da skrši štrajk najkasnije do sutra ujutru. I to kako zna i ume. I utera štrajbehere u fabriku. Ne može šut s rogatim. Ukaže li se potreba, uključit će i vojsku. Već su naredili Dunavskom puku da bude u pripravnosti. Na nama je da ih ostavimo prazni šak.
Vratite se kućama i obustavite štrajk. Dobro. Drugovi, zdravo. Zdravo. Šta sada radimo? Izgubljena bitka nije izgubljeni rat. Tek će biti dana za Megdana. Bog me, dobro smo im zapražili čorbu. Kad nismo ustuknuli od voza, nećemo ni od žandara. More mi Lutine, pogreši smo što ne otvori smo vagone. Sigurno je bilo kao i prije kobasice i šunke za gospodu iz direkcije. Vala baš, omastili bismo kazan. A ovako, kud se bre ranije nisi setio? Ne, ne, dobro je. Dobro smo učinili što nismo dirali te vagone. Tako je, ne štrajkujemo radi kobasica, već da odbranimo nadnice koje smo izborili. Ako je sad hoće da nam otmu. Od čega se bre Stevane prave kobasice? Od našeg znoja. A ima sigurno njima i mesa od ova dva prsta što mi odseče mašina. Slušajte, ljudi, uspeh ovog štrajka zavisi od naše discipline. Nećemo se ponašati ko razbojnici. Zato ne smemo nasedati njihovim provokacijama, niti ih sami činiti, razumete? Ej! Aj bre, dvojica smene Tomu i Vasu na kapi. Idem ja. Ajde, ja ću s tobom. Samo pazite, da ne bude četiri loša, ubiše dva Miloša. Tomo! Tomo! Zakiću! Drugovi, drugovi, evo stiže glavni švapski akcionar! Oče Proto, već se pobojasmo da se nećeš vratiti. Hvala ti što si nam doveo još te mnogo narodnih pastira. Ne slušajte vi ove razbojničke kolovođe. Braćo, pozivam vas da se vratite na posao ili ga ustupite ovoj sirotinji ovde. Nisi mogao, sveti oče, po Beogradu da prikupiš štrajk brehere, nego si na prevaru i silu dovukao sirotinju iz svog izbornog okruga. To kroz njega đavo govori, braćo. Đavo mu i vezao ovu crvenu krpu oko ruke. Kogod što god na sebi crveno nosi, taj đavolu dušu prodao. Ti si potrebe sam sebe prodao švapskom kapitalu. Pa sam počeo da prodaš i nas. I ove ljude koji si doveo. Tako je. Krveno da rade. Nudim posao. Samo tu pelu. Dinar daju, a 10 uzimaju. Tako je, tako je. Bojte se Boga, braćo! Bojte se Boga! Već više od pol meseca šećer ne pravite, a on je srpskom narodu potreban! Pomislite, braćo, kako je jadnoj srpskoj dečici bez šećera! Tvoji švapski prijatelji su raskinuli ugovor. Neka se vrate na njega, pa ćemo da radimo! Kompanija više nema računa da radi pod starim uslovima. Prihvatite nove uslove. Ma nemoj. Mislite na industrializaciju otadžbine, braćo. Ili radite, ili puštajte pošteni svet da pravi šećer na dobrobit srpskog naroda. Sina, jeli pope, pošto prodaješ srpsku krv? Mislim, kolike su ti akcije? Nikako ne puštamo unutra. I mi imamo pravo da štrajkujemo. Pa nemate pravo da sprečavate druge da rade. Čekaj, pope. Evo već duže vremena kako s nama deliš dobro i zlo. Pa mislim, red bi bio da ti se odužimo bar jednom pesmom. Ajde, pope! Iskali smo hleba, pružiste nam kamen. Trebalo nam leka, otrova nam daste. Pomoći smo hteli, na dušu nam staste. I zato je sad nas zahvatio plamen. Tako je! Nekad besmo mrtvi ko jagnjat pred klanje.
ali sad u nas ima jedno novo znanje. Usta smo iz mrtvih, jer znanje nas vodi da se samo kroz borbu stiže ka slobodi. Kraljska zemlja, čije gore svete zvone pesmom zagonu. Nekad smo maleno dete i sam pevo sred majčinog krila. Gde se zovem sin srpskog roda, to je bila otačbina moja. Naša dobra zajednička mati, to je ljubav od svih drugih viša, vernost Dubljanoma koja druga. Posle Boga, posle Boga, svetinja najviša, to je sveta otačbina mila. A sada mesto u spomenicu Popu Miniću radikalskom poslaniku. Oče Popo, da ti kažem rečicu tvoju, da tvoj spomen ne bi propo, opevaću slavu tvoju. I u ime svete vere ovde dogna štrajk prehjere. Al za račun jednog švabe, jesi gori od zle babe. Bezbožniče! Bezbožniče! Se bih ja vas udati! Zar to sveto pismo znači? Da ubija ko je jače. Pop Milić bi da strelja, u njeg tako je evanđelja. Ona! Ja. Oj na Bože slugu kuli, daj sam sebi, rajska vrata zatvara! Dosta, pope! Dosta veće! Dosta s rajem, dosta s nebom! Jer od sada biti neće vi kamenom, a mi hlebom! Nestaćemo malo s perom, da probamo svako jednom, da vraćamo istom merom! Isto mali napivenom! Zapamtit ćete vi, Popa Minića! Zapamtiti! Drugovi, ovamo te! Bili smo sa drugovima iz Radničkog saveza i partijske uprave. Kažu, treba da se... Ako biste koji triša, bolje da niste ni išli. Tako je, tako je. Drugovi su zato da svesta prekinemo štrajk. Nećemo. Vlada je danas rešila da upotrebi policijsku silu. Nećemo. Uzeli su nam hleba, sad oće i pravo na štrajk. Ako treba, dovesti vojsku. Treba da se raziđemo i mirno odemo kućama. Nećemo. Nećemo. Radnici, ne klonte duhom. Udrite svako koji pokuša da uđe u fabrički krug. Borite se! Anarhisti su na vašoj strani! Ti ne anarhisti! Ljubavi treba da se... Nećemo se razići, pa kut puklo da pukle! Radnici, pravda je na vašoj strani! Ako izginete, moje novine će objaviti sve, čitavom svetu! Borite se, spalite sve ako treba! Ja sam uz vas! Ne prenagljujmo, drugovi! Ne sindikaliste! Doušnike kapitala, nego u boj, svi u boj! Ne slušajte, ne slušajte anarhistu! Rušite barikadu! Ope, evo ti ga, na! Drugovi da se prebrojimo! Ako je tako, mene odavde živa neće da odnesu! I mene! More, udarit ćemo biti na čelamu! Braćo, pamet u glavu! Okante se, Ludorija, braćo! Evo svakome! Ko se iz sindikata ispiše, obećavam posao, dajem vam... Živa, gospodin Vinić! Dajem vam svoju poslaničku reč! Rušite barikadu, braćo! Radnici, ne dajte da vas jedan radikalski crnomantijaš prevari! Iz sindikata se ispisujte, ali i barikade ne rušite! Udrite ko na vas drzne! Pusti, pusti, neka ih pali. Tebe je sam Čavo iz najdubljeg pakla poslao. Posle meni poznato, Čavo je crn, a u tome si mu ti, Pope, najbliže. Protivu Boga, društva i poretka potpiruješ, jeli, huljo. Takima je mesto u Sinđiru. Popove ćemo mi na sred polja,
kao strašila čamke da plaše. Pas je, sine. Dozvoli to. Dela, dela. A gde je pojačanje? Uskoro ćeš stići. Predlažem da prvo pucamo u vazduh. Ako ne otvore... Polako, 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 poručniče. Neću da mi se nijedan od tog ološa izmigolji. Osuši mi se grlo na izrode. Ajdemo te. Uz rakiju se bolje misli. Imate pravo oči. Požuri, pusti korak. Aj, zgubi i dah. Morat ćemo da sprečimo krv proliđe. Možda su nas poslušali, pa se povukli. Kamo sreće. Drugovi, evo me opet uz vas. Samo sam trknuo malo da izdiktiram plameni članak o vašoj borbi. Ajde, drugovi, udrite, borite se. Napad je najveća odbrana. Drugovi, drugovi! Ne slušajte kraljevsko-srpskog povlašenog anarhistu Krstu Ticvarića. Hteo bi da vašom krlju poveća tiraž svog listića. Lažeš, samo mi anarhisti smo iz istinski uz radnike. Anarhisti su desna ruka vlade i kapitala. Anarhisti daju buržoaziji parlamentarni izgovor da pojačaju pritisak nad radničkom klasom. Jedino su anarhisti protiv države i poretka. Ne slušajte najvećeg lažova ovog veka. A, belosvetska bitango. Ama, ljudi, budite pametni. Idite kućama. Drugovi, ne nasedajte provokacijama. A molim vas, raziđite se kućama. Ne slušajte kapitulanta Tucovića. Njega je potplatila švapska policija da vas izigra. Drugovi! Borite se, drugovi! Drugovi! Smirite se, drugovi! Pašće krv! Žandarmi su jači od vas! Ako vam je Citvarić doturio koji pištolj, to vam ništa ne vredi, verujte mi! Evo vam, socijalista! Izigrali su radničku stvar! Borite se, drugovi! Navalite! Ne štedite život! Drugovi! Drugovi! Pa, drugovi, raziđite se kućama! A naš radnički stavez stupit će u pregovore sa vašim poslodavcima. Ovo su naši pregovori. Čekajte, ljudi, ako ustreba... Pozvat će i vojsku. Ama niko nas odavde neće ni pomaći. Niko. Čujte me, drugovi. Vaši zahtjevi su opravdani. Ali nemačka kompanija neće propasti i da se preostala repa ne obradi. Više nisu u pitanju ni nadnice, ni štrajk, već životi. Naređeno je žandarmima da se do sutra ujutro štrajk slomi. A žandarmi ko svud u svetu ne plaše se tuđe krvi. Dragička, odvode štrajk peke! Ljudi, ljudi, pa žandarmi će nastaviti svoju rabotu. Ljudi! Tako, brat, ako si već naš poslanik, treba stalno da nosiš crvenu traku. Pa ja, i ja ću s njom pravo u skupštinu, pa ne bude šta bude. Da, bome, neka tamo ministre uhvati fraz. Kad im je ponestalo hrane, parijski komunari skuvali su i pojeli medvede i lisice, sve što je ostalo u zoološkom vrtu. Bre, ja bi pre crko gladan. Ej, Stevane,
Lako ti je to reći kad ti pod nosom miriše pečenje. More da nije, drugova mesarskih pomoćnika. Ne bi mi pečenja ni omirisali. Nego drugari, ja predlažem da nastavimo štrajk. Ako ni zbog čeg drugog, ono radi pečenja, ako će i dalje tako da nam... Tako je. Nažalost, nisam siguran da će nam policija dozvoliti da na miru pojedemo ovo prasence. Ma koja policija, vidiš da su se povukli. Nisu ostavili ni jednog ni za mustru. To su bili prvi socijalisti, utopisti. Jel bogatija, šta su ti to utopisti? Valjda oni koji se utopili. Utopisti, to su vam ljudi koji su verovali u utopiju. A utopija, to vam je, jel'im... Sad nam ga načisto razjasnio. Dobro, objasnit ću posle večere, kad pojedem. Ne verujem da će gospoda ikada pristati da sa radnicima podele plate. Nikad. Upravo je, Stevan. Krupna politička pitanja našeg doba ne mogu naći rješenja u parlamentu. Već onda kad sazru uslovi, u revoluciji masa. Dok sazru uslovi. Ostah bez prstiju. Sam si guro prste u mašinu. Je li ti to zbog vojske? Ma kak, da sarani oca, ludak. Kad mu otac umro, nije imao pare za saranu. A nije hteo da ga kao sirotinju sarani o opštinskom trošku. Pa frk, dva prsta u mašinu da dobije odštetu od fabrike. A jedan ga potkaže da je namerno. Pa sad ostao i bez prsti i bez pare za saranu. More, meni nešto nije jasno. Ti si Dimitrija škole izučio. Mogao bi gospodin da budeš, možda direktor ovakve neke fabrike. Jest. Bog bre da te vidi. A ti, Jok, stade uz siroti. Kako to? E, to se mnogi čude. Bilo je to poodavno. Beše najavljen veliki svečani bal na dvoru. Ja saš ih frak. Nabavim cilinder i bele rukavice. I za taj dan unapred nabavim fijake s 4 konja. Koliko? S 4. A pozivnica za bal ne stiže. Bal dođe i prođe. E, tad sam se opasno naljutio. I od tog dana sam postao socijalista. Kada mi snim kada zora sviće, na te mislim kad se rađa dan. Na te mislim kad se svako biće spremati i da prespava san. More, na te mislim kad se svako biće spremati i da prespava san. More, odoh ja na spavanje. A ja odoh na stražu. Oh!
neka izađu. Toma Dokić. Vasa Jovanović. Milutin Ilić. Miloš Matić. Biljak Vasić. Dragoljub Stanković. Petar Marković. Gotov! Fajeri! Gotov! Fajeri! Državo, treba će ti za neki novi štrajk. Beži!